Srbija je velika tajna. Ne zna dan šta noć kuva, niti noć šta zora rađa. Ne zna grm šta susedni grm sanja, niti ptica šta se događa između granja. Ne zna gušter šta puzi ispod kamenja, niti kukuruz trug sluti šta se u susednoj njivi sprema. Svakog časa se sve menja. Ni jednog puta, ni lista nima da nije tajna. Ko zna šta krije u sebi i ta nevina rosa sjajna. Ti seljački poslovni krici što se s brda na brdo čuju. Zaveru možda kuju. Ko će u toj zemlji kada znati šta i devojka mlada u nedrima netaknutim nosi? Kakvu tešku tajnu u rukama svojim drži dete. I starica, pogrbljena svaka, do kakve se uputila mete. U toj zemlji i vetri, i mirisi, potoci, i reke, i crkvena zvona potajno prenose vesti. Na prvom zavijutku, gde šuma počinje ona, ko zna šta možeš sresti. U toj zemlji ni zečjoj stopi neprijatelj verovati ne sme, ni tragu volovskih kopita. Dogovori su možda tajni i žetelačke pesme i udari šumskih sekira i uspavanka uz kolevku skrita. Srbija je velika tajna.